Svaki dan donosi nam priliku za novi početak. Tako i ovaj petak donosi nam priliku za novo druženje u emisiji Kultura u 21. Dobrodošli. August se polako primiče kraju. Putovanja, gostovanja za amatere polako završavaju, a septembar nam donosi početak nove radne sezone u kulturno-umetničkim društvima. Biće to jedna od tema u današnjoj emisiji u kojoj vam donosimo i malo lepe reči, poezije, muzike, slike. Dobrodošli! U Bačkom Petrovcu je organizovana kreativna radionica za mlade literarne stvaraoce koji pišu na slovačkom jeziku. Upravo na ovom seminaru bila je i naša omladinka Klara Horvat, koja već nekoliko godina uspešno piše. Klara, koliko dugo se baviš poezijom, prozom? Koliko dugo se bavim? Ozbiljnije se bavim već od nekog petog, šestog razreda osnovne škole. Ali sećam se da sam još u prvom, drugom razredu počela sa pisanjem nekih kraćih proznih tekstova, nekih priča, bajki, to jest, u nekim, neki zeka, ješ, tako nešto, kao što mislim da svako ko ima talenat, taj talenat počinje već u tim ranim godinama da isplivava na površinu, tako da bavim se od petog, šestog razreda, tako mogu da kažem. Više pišeš poeziju ili prozu? Više pišem prozu. Da, prozu više pišem. Obično u ovim godinama mladi više pišu poeziju, a kako to da ti si se opredelila za prozu? Pa kažu da i u mojoj prozi ima nešto što je više za poeziju. Ali ja još uvek nisam nekako tu poeziju počela da pišem, a da planiram da bih mogla i poeziju da probam, eto. Ali ne znam, nekako mi je mnogo lakše ili više volim da vidim onako neki duži tekst, prepričano nešto, nego poeziju, ali recimo za čitanje više volim da čitam poeziju, da. Tako da, još uvek nisam opredeljena da li poezija ili proza. Mislim da niko nije, što se, kada govorimo o nama mladima, u ovim godinama je jako teško biti opredeljen da li jedno ili drugo, retko ko to može. Mislim da još uvek smo onako i na jednoj i na drugoj strani, a kasnije će to doći samo. O čemu najčešće pišeš? Koje su to teme? Šta te to inspiriše? Pa uglavnom su to neke ili ljubavne teme ili nešto o životu, neka filozofija. Retko kad je to neka pripovetka, neki događaj, priča, uglavnom onako nešto. Neke razmišljanje. Da, eto, neka razmišljanje, neki unutrašnji monolog više. No dobro, vratimo se sada na ovaj seminar. Da li ovaj seminar i ovakvi seminari uopšte trebaju mladim ljudima? Da, mislim da zapravo trebaju mnogo više nego što se zapravo organizuju ti seminari. U Slovačkoj možda postoji više tih seminara i traju duže dana. Ovde recimo, evo ja sam otišla sad prvi put na ovaj seminar i zaista sam jako zadovoljna. Prvo što je prosto treba takav seminar da se organizuje jer mladi su zainteresovani za takve seminare i mislim da treba da traju mnogo duže nego ta 2-3 dana. Ne zato što ne može da se nauči nešto za ta 2-3 dana, ali prosto naučit će se mnogo više za neki duži period. I bolji kontakt se ostvari za više dana nego za 2-3 dana. Šta ste sve radili na seminaru? Na seminaru smo zaista imali mnogo lep program, raznovrstan program. Imali smo prilike da dovršavamo neke pesmice, da pišemo neke naše, da li poeziju ili prozu na osnovu, ne znam, neke slike koju su nam pokazali ili čak i pesme
muzike. Dakle, nešto što nas inspiriše, nešto što prvo nama padne na pamet. Održavali su da, hteli su da uvek imamo ono naše u tim tekstovima. Da li je iz svega toga možda proizašlo i neki tekst ili neka pesma na kraju, vaša lična? Moja lična jeste. Nešto smo pisali onako sami. Bilo je dosta tekstova koje smo pisali tamo. Neki su bile kraći, neki duži. Uglavnom su to bili kraći tekstovi, jer prosto u tim radionicama nemamo dovoljno vremena koliko nam je trebalo za da sad, ne znam, napravimo neku pesmu. Ali uglavnom su to zaista lepi tekstovi, vredni pamćenja, zato što nas podsjećaju, eto, na taj seminar. Posle ste to analizirali, kako si ti zadovoljna sa nekim ocenama koje si dobila o svom literarnom radu? Ocenama, to jest komentarima, sam zaista zadovoljna i mislim da smo svi mi tamo koji smo bili zadovoljni, zato što ne postoji nešto što oni mogu da kažu da nije dobro kada je reč o nekom, da li proza ili poezija, zato što svako unosi deo sebe u taj tekst i to je nešto kreativno, to je nešto originalno. Kreativno pisanje po meni ne može da se nauči, zato što to više neće biti kreativno tada. Tako da sve ono što smo mi pisali je na neki način ispravno i na neki način nije, ako tako možda se gleda. Oni su nam samo pokazivali na neke stvari kao što je gramatički rim ili prosto neke stvari kako bi možda trebalo da se kaže ovo ovako, a ne ovako. Jednostavno to samo. Tako da da, jesam zadovoljna sam ocenama i komentarima i vrlo sam zadovoljna. Možemo li očekivati možda neku zbirku pesama ili nekih kratkih priča? Da. Možda ne skoro, ali mislim da kasnije da, sigurno. To što ti pišeš možda nema veze sa trenutnom tvojom školom, jer u srednjoj si medicinskoj školi. Kako to? Zašto nisi otišla možda u gimnaziju? Zato što sam odrastala među ljudima koji su mi govorili da je možda bolje da upišem neku školu sa kojom ću imati neku struku, neku stručnu školu, a posle na fakultet, ako hoću, ja mogu da idem i na Akademiju umetnosti, na neki filozofski fakultet. Tako da, posle sam i sama počela da razmišljam tako i svidela mi se ta medicinska škola, smer inače vaspitačica. Tako da, zaista mi se sviđa, nisam zažalila ni u jednom trenutku. Sad, da li ću ja možda nastaviti neki fakultet koji nema veze sa medicinom, to je vrlo moguće. Ali, što se srednje škole tiče, zadovoljna sam i ne žalim. Dakle, neka ostane tako i nadam se skorom susretu u našoj emisiji sa tvojom zbirkom, da li pesama ili kratkih priča. Hvala. Hvala ti, a mi nastavljamo dalje u emisiji Iz kulture. Volite sebe, a onda naučite da širite tu ljubav u svakom susretu s drugim ljudima. Jer ljubav ne boli. To je jako dobar osjećaj. Ljubav je često inspiracija za pisanje, kako poezije, tako i proze, ali ljubav je i u svakoj drugoj vrsti umetnosti. Ukazivanju lepe reči, na primjer. Zato ćemo vam danas reprizno predstaviti osobu koja tu ljubav prenosi s generacije na generaciju. Kuda si mi uzletio, mom sok, od divnoga jata tvoga, brate, ranko? Da nevjerne ne zna Turke, Bog ih kleo, e će tebe prevariti divna glava. Moj svijete izgubljeni, sunce, brate, moje rane bez prebola, rano ljuta. Ovako pesma počinje da živi, ali do toga treba da se stigne. Jer recitovanje nije pozorište, iako možda na to malo i liči. Što u stvari znači pripremiti
recitatora? Treba prvo odabrati recitatora. Jer sva deca, u suštini većina dece voli da recituje, misli da može i onda u toj jednoj selekciji dođu do izražaja oni koji to umeju, koji imaju ili prirodnog dara ili imaju neki osjećaj, pa kad odaberemo, onda tražimo da biramo pesme. Pesma mora da liči na recitatora, mora da odražava ono što je najbolji kvalitet svakog recitatora, da mu je shvatljivo i to je jedan poprilično dug proces. Da li je teško naći pesmu za recitatora? Da, jako teško. Ima recitatora koji me jednostavno podsete na neku pesmu. I nikad, tad nemam problem. Jedna od takvih je bila Teja Uhilji. Ona se jednostavno nametne bojem glasa, može se lako odabrati pesma. Od dve, tri ona odabere onu koju želi. Međutim, ima recitatora koji su ili krupni stasom, a glas je potpuno drugačiji od onog i tu je teško izbalansirati težinu pesme, jer kad izađe neko ko je visine 1,70 m, ne može odrecitovati neku dečiju pesmu, a glas je dečiji još uvek. I sa druge strane, recitator koji ima izuzetan glas, kao što je recimo Natalija Ilin, koja može da odrecituje sve, ali u nekom periodu njena jačina glasa, njene sposobnosti nisu odgovarale tekstovima koje se mogla da pronaći. Ona imala sreću da imala deku, pa u stvari ima deku, pa deka piše pesmu. Tako da smo i tu nekako prebrodili. Ali da je teško, teško. To je proces koji traje otprilike 3 do 4 meseca zajedno sa decom, bez mog rada pre toga. Već ste pomenuli nekoliko recitatora sa kojima ste sa zadovoljstvom radili, a kako je raditi sa ćerkom? Teško. U suštini, retko kad, pošto smo nas dve vremenski vezane, dosta vremena provodimo zajedno, teško se prihvata bilo koja sugestija. Ono što jeste bitno da u našem radu zajedničkom dođemo do toga da ta početna tačka od koje sam krenula pri odabiru pesme i da ona recituje, bude upravo ona na kojoj završimo. Da ona vremenom sazri kroz tu pesmu, da je doživi kako treba i da je iznese na pravi način. Sreća koju osjećate neprestano je u vezi sa ljubavlju koju dajete. Sreća je videti i mlada, nasmejana lica u igri i pesmi, na sceni, gde god bilo. A upravo tu ljubav godinama na mlade prenosi Svetlana Rudić, umetnički rukovodilac folklornog ansambla Dukat, koja je sa mnom u studiju, naravno i sa još nekim igračima, ali o tome ćemo kasnije. Dobro nam došli! I razlog zašto ste vi večeras sa mnom jeste početak nove sezone koji donosi i nešto novo. O čemu se radi? Hvala na lepim rečima dobrodošlice i na prikladnom predstavljanju. Eto, početak je nove godine školske, a mi sve svoje početke jednačimo sa početkom školske godine jer radimo sa mladima, znači sa đacima, studentima, a oni počinju 1. septembra da se vraćaju kući i da se prihvataju novih obaveza. Na početku svake godine pojavljuje se osnovna potreba da se omasovi ansambl, da se u njega priključe novi članovi, sasvim mali, vrlo mladi i oni malo manje mladi, svi oni koji bi rado zaigrali, zapevali i zasvirali sa nama. To je jedna prekrasna aktivnost. Šta možete od mene očekivati nego da hvalim folklor? To je nešto, ja zaista verujem, najlepše, jer su tu zajedno dečaci i devojčice, momci i devojke. Nema ono ženska ekipa, muška ekipa u košarci, u odbojci. Ne kažem da to nije lepo uopšte, ali je ovo lepše. Znači, ta se deca, kroz posao kojim se bave, mnogo brže socijalizuju. Ta deca brže i lakše odrastaju. Mnogo bezbolnije savladavaju one
magareće godine koje se sad zovu pubertetom, a on stvara strašne probleme. Kad sam ja bila u magarećim godinama, nisam imala nikakvih problema. Tih pubertetska nisam znala ni da postoji. Jelim, sada su to neke vrlo problematične godine. Ako su stvarno takve, deca koja se bave ovom aktivnošću ih mnogo lakše prevaziđu. Ta deca nisu sebična. Kod njih nema moje, kod nas je sve naše. Nauče da dele, nauče da razumeju, nauče da pomognu i s pravom očekuju da im neko iz njihove ekipe, kada je njima potrebno, pruži pomoć. To je jedan sasvim drugačiji lik mladog stvorenja. Mi imamo strašnu potrebu da upišemo ove godine, specijalno ove godine, i decu i one malo starije pionire i omladince. Znači, i one koji ništa ne znaju da otpevaju, sviraju, odigraju, znači počinju od nule, kao prvačići. Imamo među potencijalnim rukovodiocima pedagoga, znači diplomiranog učitelja koji zna da opismeni dete, pa će znati da ga nauči da se drži za ruke u kolu. Imamo, znači, profil takav da sa svakom vrstom početnika i sa svakim nivom početnika ima ko će da radi. Potrebno je da nam se oni koji imaju u nas poverenja, imaju želju da se s nama druže, pojave u prostorijama Sokolskog doma. Kada će biti audicija? Utorak prvog. Nema to audicije. Koliko dođe, dobro je došao, pa će da se pokaže da li zna, koliko zna, da li može, koliko može. Pokazat će prvo oni koliko ih to zanima. Oni koji ne zanima, dođu ljudi iz puke znati želje, pa odustanu posle dva pokušaja. Biće, znači, utorak i u petak, to je, ako se ne varam, 1. i 4. septembar. Mi smo od 8 sati u Sokolskom domu na našim redovnim probama, pa oni koji žele da nam se pridruže mogu da naići u tom periodu 8, pola 9, od 8 do 9, ajde šta sad ja tu da limitiram. Neko će uvek biti tu da ih dočeka, pozdravi i da ih eventualno pribeleži. Sa željom da podstaknem roditelje i decu, htjela bih da kažem nešto o tom dečijem ansamblu poslednjem koji smo imali, a koji sad više odavno nije dečiji ansambl, nego je već uveliko pripremni i mnogi od njih su već putovali sa izvođačkim ansamblom, jer su danas deca od 17 i 18 godina onako visoka, stasita i mogu da stanu pored Saše koji imam više od 17 godina. Ta su deca, evo čisto tako da nešto ne propustim, počela da putuju vrlo rano, da pokazuju to što rade. Naravno, kad su bili mali i kad je njihovo znanje bilo skromno, imali su i takva putovanja. Pa su se pokazali na Pazovačkoj pozornici i na pozornicama svih naših opštinskih mesta, Novi Banovci, Stari Banovci, šta ja znam, Nova Pazova, je li tako? Pa onda su bili u Krnjiševcima, Šimanovcima, Golubincima, onda su malo izašli iz naše opštine, išli smo u Inđiju, Krušedol, Novi Bečej, Kljajićevo, Pančevo, Sombor, Bajmok, Bačka, Topola, Subotica, Bač, pa smo onda izašli iz Vojvodine, pa su igrali u Beogradu, Kragujevcu, Valjevu, Lazarevcu, Lozoviku, Kusatku, Rekovcu. Predstavili su se u Makedoniji na Ohridu, u Republici Srpskoj to je bila Rogatica, Zvornik, Derventa, Gradiška, u Crnoj Gori to je bio Čanj, Šušanj, u Austriji je bio Beč, u Bugarskoj su bili gradovi Kiten, Brodilovo i Primorsko, u Grčkoj su bili gradovi Paralija i Pevkohori. Znači, za jedno dete koje je počeo da igra sa 8 godina, a sada ima, na primjer, 18-19, to je po meni jedna lepa mapa mesta u kojima je to dete bilo, moglo da pokaže šta ono ume i moglo da vidi šta se tamo eventualno može videti i vredi videti. Mi njih ne učimo samo da igraju, mi njih, kažem, učimo i da prepoznaju kulturne vrednosti svog naroda, da cene i poštuju kulturne vrednosti drugih naroda, da kad otputuju negde, nipošto ne putuju samo da bi noge videle put, nego da bi i nešto valjano uočili, da bi nešto zapamtili, da bi se vratili obogaćeni i nekim saznanjima. Možda je njihova sreća što sam ja profesor u penziji, možda nije sreća što ja znam, ali u svakom slučaju, znate kako se kaže, jednom profesoru uvek profesor, jednom učitelju uvek učitelj, mislim da je da im se ne čini nikakva šteta time što se u njih ulaže i znanje, i strpljenje, i ljubav, i trud, i rad, da im to može samo, eto tako,
koristiti, da im može biti lepo. Mi smo, znači, pripremili jednu malu prezentaciju njihovih nastupa, njihovih odlazaka ovde onde. I eto, imala sam želju da predstavim roditeljima i tim našim potencijalnim članovima, opet potencijalne njihove rukovodioce. Pored mene je Saša Majorski, nešto kasnije ćete vi u studiju uvesti Miloša Ličina i Leo Gundelj. To su mladi ljudi koji su već podosta godina u ovom ansamblu. Zajedničko za sve njih je da vole decu, da vole folklor, da je njihovo poznavanje i znanje u toj oblasti dovoljno bogato i pouzdano da ga mogu prenositi na mlađe, da je profil njihov kao ličnosti takav da mogu potpuno mirne duše da kažem, oni odgovaraju za grupu koju vode i neće ta deca od njih ništa ružno ni da čuju ni da vide. Eto, nama bez podmlatka nema budućnosti. Sve bi se škole ugasile da nema dece. Znači, što god postoji, što god je vezano za ljude, mora da se podmladi i mi smo sada u situaciji da nam je do podmlatka u ansamblu baš zaista jako stalo. I vama smo kao televiziji veoma zahvalni što ste nam dozvolili da u jednoj emisiji ovoga tipa, eto, o tome progovorimo. Ja se nadam da ovu emisiju Pazovčani gledaju, pa da će neko i da ozbiljno shvati ovo što sada govorim i da taj poziv, da odgovori na poziv. Dakle, svi oni koji žele da se bave folklorom, muzikom, da igraju, da pevaju, mogu doći u utorak i petak u Sokolski dom, gde folklorni ansambl Dukat ima svoje probe. Kako je na probama, čućemo od ovih mladih ljudi. Dakle, Miloš Ličanin, šta za tebe znači jedna proba i putovanje, recimo? Pa, jedna proba za mene predstavlja dosta truda, napora, mnogo učimo na njima. Od profesorke prvenstveno i od našeg koreografa Milana. Družimo se na istim tim probama i stvaramo nešto novo i nešto jedinstveno. Eto, tako da se izrazim. Ti si član izvođačkog ansambla? Jest. I da li bi mogao da radiš sa decom? Koliko osjećaš u stvari da sve to što si naučio možeš da preneseš i na drugu? Kako ja, tako moja drugarica Lea, mi smo jako voljni da prenesemo svo naše znanje na tu decu i trudit ćemo se i nastojat ćemo da to odradimo najodgovornije i najbolje što ume. Eto, počeli smo sa tim probama. Kako je na probama? Dosta se radi, dosta toga učite, kako da se družite, kako da igrate, znači sve to što smo čuli u prvom delu ovog priloga. A kako je to na putovanjima? Kako je taj neki vaš zajednički
život folklorni? Na putovanjima je jako zabavno što se družimo, isto tako i radimo. Imamo dosta nastupa, imamo i slobodnog vremena, tako da imamo vremena i da obiđemo nešto, ali prvenstveno smo tu zbog folklora i super je. Otkad si ti u Dukatu? Pa 15 godina sam u folkloru, a u Dukatu sam oko 7 godina. Znači pola, negde si bio pre toga i prve korake učio tamo, a sada ćeš ti biti taj koji će prve korake učiti buduće folklorce. Da ponovimo, kada mogu doći da se pridruže ovom ansamblu? Jeste, mogu doći utorak i petak između 8, 9, mogu i kasnije. Tu smo, imamo našu redovnu probu, tako da kad god došli, dobro došli. Šesta likovna kolonija Dunavac počinje sutra u Domu kulture u Novim Banovcima. Početak septembra biće u znaku najstarije likovne kolonije Cosmic Art, koja će se u Vojki održati po 25. put. A mi ćemo se prisjetiti kakva je bila sedma samostalna izložba Branislava Jovičića. Eksperimenti s osloncem o tri prsta naziv je sedme samostalne izložbe slika Branislava Jovičića, jednog od osnivača Lire i udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. Oscilira između ekspresionizma i simbolizma, rekao je akademski slikar Marijan Karavla o ovoj Jovičićevoj postavci. Ekspresija kao izraz unutrašnjeg nemira i određena simbolička struktura u direktnu podršku boje, direktne, čiste i slobodne. Svaka slika je priča za sebe, ali Branko Jovičić služi slici i proživljava njen život onoliko koliko slika brani integritet samog slikara. Mada neguje lirski doživljaj po pitanju svih struktura koje prožimaju sliku od pejzaža, mrtvih priroda sve do apstraktnih formi, Jovičić traži svoj rukopis. On jednostavno komunicira tokom rada sa Kandinskim, Cezanom, Matisom. On svodi svoj postupak slikanja na unutrašnje stanje svojih emocija. Čitava istorija umetnosti jeste istorija vizuelnog opažanja različitih načina na koje je čovjek video svet. Baudelaire je jednom rekao, umetnik nikom nije odgovoran osim sebi, a Branislav Jovičić to potvrđuje. Otvorio sam se više ka predmetima koji nas okružuju, ali sam pokušao da unesem i nešto od onog prethodnog, apstraktnog. Uglavnom je to opet ekspresionizam kombinovan sa određenim simbolima, tako da koloritno, kao što vidite, je opet jako. I da li ja napredujem ili nazadujem, ja to ne znam. Ja se uglavnom otvaram dalje prema nekim novim. Ne znam šta će biti u sljedećem ciklusu, ali ovo je sada neki maksimum u periodu od ove tri godine koje sam radio. S obzirom da sam otišao u penziju, onda sam se potpuno posvetio tome. I radio sam dosta. Ovdje je izloženo 26 slika, sve je akril, tehnika akril, na platnu, na lesonitu i na kartonu. To je na neki način i neko vaše istraživanje? Pa jeste, ja sam otvoren za istraživanje, posećujem poprilično, s obzirom da sam amater, nisam akademski slikar, posećujem izložbe, kupujem kataloge, pratim šta ljudi koji su stručniji od mene rade, kako rade. Gledam inostrane, isto preko nekih časopisa, poznate slikare i domaće i strane i onda pokušavam da otkrijem ono što je u meni, a da mogu da primenim nešto od onoga što sam video svojim očima. Već ste rekli da ne znate šta će biti dalje, da li ćete ostati verni ovoj tehnici? Pa ne, ovoj tehnici ću svakako biti ostati veran, ali ću morati da pročišćavam neke stvari, jer u smislu možda smanjenja nekih broja simbola na slici, možda smireniji kolorit, možda, ne znam. Kolorit govori i o mom temperamentu i energiji. Ako je ovo kolorit koji buja, kako je rekao moj drugar, nisam vidio već bolji kolorit ili toliki kolorit,
Znači da još uvijek imam energija. Izložbu je otvorila Anđelka Mali, koja je govorila i o dosadašnjem Jovičićevom radu. Prisutnima je stihovima otvaranje ulepšao sam autor, kao i muzičar Vojislav Ilić na gitari i Stefana Budimirović pesmom. Izložba će biti otvorena do 11. maja. Like I knew I would. I told you I was trouble. You know that I'm no good. Danas je ono sutra za koje smo juče bili zabrinuti, napisao je Goethe. Zato iskoristite svaki dan u potpunosti, nemojte biti zabrinuti za sutra, jer sutra je novi dan, ako ga počnete sa osmehom i ljubavlju, bit će lepši. Doviđenja do novog susreta za nedjelju dana.